U sali bioskopa Zvezda sinoć su podeljene jakne deci sa posebnim potrebama, kao i dečacima i devojčicama koje potiču iz porodica nižeg socijalnog statusa. Donator je bio Miloš Šupica, predsednik neprofitne organizacije Spasimo srpsku decu sa sedištem u Kaliforniji, u saradnji sa sportskim klubom za ekstremne sportove Rock and Ice. Miloš Šupica je izrazio zadovoljstvo što je ponovo u Boru i svoju radost što može vidjeti nasmejana dečja lica. Evo, božićni praznici dolaze i teo sam da obradujem decu, da vidim osmeh njihov i zima i onda uvek je, recimo, odeća je uvek potrebna deci, naravno i sve drugo, ali rekao da obradujem malo decu i čast mi je i da ih pozdravim roditelje i čestitam božićne praznike, kako njima, tako i vama svima. Sportski klub Rock and Ice već treći put za redom organizuje davanje humanitarnih poklona deci u saradnji sa Centrom za socijalni rad iz Bora. Ovoga puta podeljeno je 88 jakni. 3 godine za redom organizujemo, klub Rock and Ice organizuje humanitarnu akciju, podelu ili jakni ili garderobe ili medicinskog materijala i opreme. Tako i ove godine smo odlučili da organizujemo podelu jakni, naravno. Klub Rock and Ice je taj koji organizuje sve, a glavni donator je Miloš Šupica, koji je, naravno, već su ljudi i upoznali njega. Zadovoljan sam organizacijom, kažem, svi koji su došli. Žao mi je što fale deca koja su bila na spisku, a koja nisu došli iz određenih razloga, zato što je zima, pa možda nisu mogli ovo sa sela da dođu. Ali eto, šta da kažem, puno je srce, znači uvek kada se deli to i uvek kažem stvarno jedinstveni osjećaj pomoći nekom. O tome kako se upoznao i započeo humanitarni rad sa Zvonkom Trifunovićem, Miloš Šupica želeo je da kaže. Ja sam jednog dana bio u Srpskoj crkvi, ja sam bio potpredsednik crkve u Sakramentu i išao sam sa svojim kolima, na kolima ima natpis Save Serbian Children, što je prevedeno a na srpskom Spasimo srpsku decu i Zoran Trifunović, on je prišao meni, gleda kola i onda je pita me ko sam, šta sam i tako smo se upoznali. On mi kazao da živi u Boru. Ja kažem, ja sam živio u Kostolcu, meni je poznat Bor, s obzirom da je rudnik, a Kostolac je bio rudnik isto. Onda sam počeo s njim razgovor i on me jednostavno pitao kako bi bilo, da li bi ikako mogao da ja pomognem narodu i deci u Boru. Deci sa posebnim potrebama moramo pokazati da ih ne odvajamo od društva, kome oni mogu ravnopravno da doprinesu svojim talentom i radom, što pokazuje primer Maše Stojaković koja želi da postane voditelj. Kad neko dođe da nam pokloni tako nešto, meni prođe prvo kroz glavu, znači da iako smo u kolicima, iako imamo neki problem, da smo važni ljudima isto, da ne mora znači da se razlikujemo.